Ej, mama, dobro jutro. Ćao. Sad će tako da bude 5000, 100%. Da. 100%, ho. 5000 ili 10000 tamo, gledaj se. Ujevo te, gledaj ovo. Vidi, ima i bravo neke. Ma da, sad je. A, dobro. Čekaj, ovo zemlju. E, Miljana, šta si mi ostavio? Da vam kažem koliko smo radili juče, to me zanima. Sad ćemo da vidimo. Dobro jutro, Keki, doktore. Da, retro, doktore. Šta su nam ovo dali, da ovo više, da? Miljana je na bolovanje. Ne si Miljana u slavu? Na bolovanje. Ide kod doktora. On je otežan, već može kod doktora. Može, tišina! Keki, dobro jutro, Keki. Došao je trenutak istine. Evo ga, šef radnika. Da, da, koji prvi uvek dođe ovde. Može. Tišina. Ne može da bude šef kad ustaje, ali nema veze. Dragi radnici, ni juče niste uspeli da napravite 3000, već samo 2653 rodnije jebaću ti se sunu. Šta sam rekao ja? Do duše, bili ste uspešniji nego prvog dana, mnogo uspešniji nego prvog dana. Danas se povijete da koču stignete do cifra s 3000 čestitki. Pozdrav, veliki šef. Pa znaš šta broj, nemoj ti meni rodnije, pa nisam ludi. Čestitki. Mi 10.000... Evo sad broj ti. Neću, ajde, šalit, dobre. Pa ne mišljim, rodnije. Okej. Nisam ja pravio, ja sam brojio. Ne možete da jedem za pet. E sad imamo materijale i svega, momci. Imali smo juče jebalo majku, ali ajde. Boga mi, rodni, loše si ti to. Rodni? Paci, juče kad smo stigli u not, sad ćemo sigurno da se. Rodni, ti brojio kad neka nešto? Nemo. Ništa, brojite joj danas. Vi pa... Ja ćete do rodni za ljudi. Ja ću kaficu, plugicu, vi brojite, radite. Ja im završim rad jedan od juče. Znači, ime niđe rako ti jedan. Što je ovo? Tekviren? To je nešto novo, keka moja sposobna. Kekino. Moja tehnika je došla u razvaru. Sa gitar gulujom, eto pa ti vidim. Kekino, ajmo da mu gledamo ovo razvaru. Odmah krećemo, žustko. O, zvezdice su stivne. Stil lud. Stil lud. Ne znam šta da čunim u čestiriku. Možda one nokte što ste davali pred... A nekako presitno ovo to ne čunim, ne znam. Eto su već ima, broj je to. Uuu, keko. Aj, joj. Vidim, premajem 14 svojih kutija, znaš. Mi ćemo napravimo, ajde, koliko fali, znači, 1100 i 400, samo i po fali. Znači, sad da napravimo 5 i 700. Da potpunimo sad 3 dana. Možete tako? Ajde. Ajde. Eto, ko ubure da si još nego... Dobro jutro, radni narode Crne Gore. E, koliko razima, 2, 4, 6, 7, tako? 7. E, nek napravi sako 800 i onda nek daju kutiju. Šta je sa taškati me gorelo, brate moj, aaa. Zvim keki. Zvim kekino. A jebo si mu kevu. Jebo si mu kevu, kekino, što si mu uradio? To? Baš sam ga